O temi hrana i ishrana pčela govorio je dr. Rodoljub Živadinović, predsednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Veoma značajna tema za pčelare i, kako kaže Živadinović, delikatna i nedovoljno istražena. Moraju da znaju da je najbolja hrana za pčele normalno prirodni med i ništa drugo, sve drugo se daje u nuždi i kada zaista u prirodi nema dovoljno, jer vi znate da klimatske promjene čine svoje, pčelarstvo je jako podložno. Ja volim da kažem da drugi poljoprivrednici, recimo povrtari, mogu da navodnjavaju svoje useve, mi ne možemo da navodnjavamo šume i livade. Prema tome, mnogo toga zavisi od znanja pčelara, da zna kada da seli, gde da seli, jer bez selitbe danas nema uspeha u pčelarstvu. Praktično, sa stacionarnim pčelaranjem ne možete ni troškove da pokrijete. Predavanje je organizovalo Udruženje pčelara Pirotska dolina uz podršku Gradske uprave Pirot. U našem fondu za razvoj poljoprivrede odvojena su određena sredstva za edukacije, predavanje i stručne ekskurzije i iznos tih sredstava nije mali, tako da smo se i ovoga puta odazvali na zahtjev pčelarskog udruženja da sufinansiramo ili kajem snosimo troškove i oko organizacije ovakve edukacije, jer znanja nikad nije dovoljno, znanje je uvek potrebno našim pčelarima. Mi u fondu imamo ukupno 58 miliona dinara, od toga 52 miliona su namenjena direktno za subvencije poljoprivrednim proizvođačima, a pčelari mogu da računaju na najmanje 2 miliona dinara, tako da mogu da imaju i veće investicije i mi ćemo naći mogućnosti kako da im isplatimo te subvencije. Osim gradskih, pčelarima su na raspolaganju i državne subvencije, između ostalog za nabavku opreme, matice, subvencije namenjene mladim pčelarima, a od juna i nova subvencija namenjena za selitbu pčela, najavljuje Živadinović. Država pomaže kao nikada do sada, oko 6 miliona evra je izdvojeno prošle godine. To u principu može da raste sve do pčelara, jer od kako je došao ministar Nedimović, praktično sva oprema koja se zahteva, to je straže ministarstva, za svu opremu se i daje novac. Znači, ne možete poslati zahteva da ne dobijete novac, jedino što ponekad se čeka, naravno nekad i po godinu dana. Uskoro, kaže, i manje čekanja, bar što se tiče subvencija za košnice. Pčelarstvo će biti pilot projekat za elektronske subvencije, pa će novac biti isplaćivan 20 dana po završetku konkursa. Ističe povećan broj košnica, ali i veći izvoz meda poslednjih godina. Najavljuje otvaranje pogona meda koji se gradi u Rači. Med pčelara iz svih krajeva Srbije, koji će se homogenizovati i pakovati u ovom pogonu, na tržište će se plasirati pod nazivom Naš med.